I da ste bre ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Gummy Gameplay Srbija, s vama je Srđan. Danas ćemo snimati Minecraft single player, sam ja. Evo nas, napravio sam novi rudnik. Izvinjam se zbog ovih bugova, nerviraju me. Krećemo se kopanje, mislim idemo gore da napravimo preko. Ne, imamo ovdje uglja. Da, dobro, će biti 24. Evo jedan dijamant, kao što vidite sam malo prenašao. Super, imamo jedan dijamant. Idemo sad gore kući. Nešto vjerojatno tu sam pogrešio. Strava da se vidi, evo sam vam pokažem. Tu su mi farmice trstu koje sam se malo prezasadio, ovdje imamo šargarepu, krompir, proširio sam farmicu. Da vidite ovdje, evo, i svinje i ove kokoške kako sam proširio, vidite, sve bolje. A brovci nam se neće trebati. Trebat će nam krav. Onaj čas koji smo na početku dobili. I ne znamo šta ćemo sada raditi. Znam. Krenut ću da pravim drugi sprat. Ali ne od ovoga, od nečeg drugog. Imamo 3 dijamanta, super. Imamo irona da ispečemo. Imamo da li imamo još ekstra, sada ćemo imati da napravimo kapicu. Imat ćemo tačno. Sve smo bolji, samo će nam trebati još isto 8 irona da bi napravili, kako se zove, i pantalonice. Ja opet idem da ih bacim tamo kod kokošaka, možda se stvori neka. Eto. Moram da najavim sljedeće, evo stvorila sam kokoška, evo moram da najavim sljedeće što ću da snimam, bit će PES 2013. Snimat ću i kanter, pošto mi je neki čovjek napisao ili neki dečak, ne znam ja šta. Napisao mi da snimim i kanter, snimat ću i to. 6, ajde još jedan. Imamo stek i 20 knjiga. Treba će nam obsidijan, 2 dijamanta. Sad ću da krenem da napravim nešto što će nam trebati. Moram ovako bagom previše. Evo, uspio sam. Šta? Možda... To su dobro nešto napravili. Nema veze. Evo ga jedno će ispred, ko sad smo imati iza pantalonice. Eto, full iron super. Sada ćemo staviti kamen da se prži. Imamo tačno stek ovdje. Ćemo tu da stavimo. Mislim napravit ću od ovoga baklje. To mi neće trebati. Hop. Da ja onda mogu se onda ofarknuti iron oklop.
Ne mogu. Mogu, ali kožno sam. Nema veze. Ajde bre. Ajde da razmnožimo svinje. Ali prvo u krevetu. Otvaraj. Puno jaja. Sad ćemo se isto da bacimo, pošto nam sad neće ništa trebati. Sad kako ćemo da preskočimo. Ajde bre, dobro, uspjeli smo. Dobro, kokoške. Mi smo razmnožili, sad ćemo imati još više jaja. Evo vidite, sve ih je više i više. Mogu bih ja da uključim ovaj muzike. O, mi nervira ovaj zvuk. Isključit ćemo, ipak. Super, eto. Ajde, ja ću to da pauziram dok se ne napravi kamen. I ja, kad nam se ispeklo kamen, sad ćemo da napravimo kamene cigle. Imamo tašan stek. Evo ovdje, ne, ovdje ćemo ovdje. Drugi sprat ćemo gore nešto, ne znam zašto. Treba će mi stepenice, imamo super. Mogli bi dva. Kasnije ćemo napraviti. Krećemo sad. Sad ćemo isto 4, 2, 3, 2, 3. Krećemo. Evo kad smo napravili, eto, idemo malo u rudnik. Dijamant, idemo. Nema malo baš dijamanta, super. I obsidijan, super. Imat ćemo i za portal. Samo se nadam da nema ispod lave. Ne, stavite. Hop. Će li se ovo više skopati?